Direktorka, moram da iz pristojnosti kažem dobro jutro, mada ne znam kakva će jutra biti nadalje. I ono što želim da vas na samom početku pitam, to je da je danas ponedeljak, 8. maj, da se dogodila velika tragedija i da je moje pitanje tako malo, rekao bih, teže nego sva do sadašnje. Kako ćemo dalje? Šta će se promeniti, da li će se nešto promeniti, ostaje dubok trag, kako se ovih dana govori i osjeća da Srbija tuguje. Dogodila se strašna tragedija i ne daj Bože da se ikada više dogodi u našoj zemlji i u bilo kojoj drugoj zemlji, da stradaju nevina bića, da stradaju mladi ljudi. To je pogodilo sve nas, pogotovo pošto se desilo u prosveti, u obrazovanju, u školi, sve prosvetare, sve učenike i sve roditelje. Jer znate kako, škola je, kažu učenici, druga porodica. Mesto gde posle kuće i posle svoga doma treba da se osjećaju najbezbednije i žele da tako i bude. Veoma teško smo podneli sve ovo kao kolektiv, koji je složan što se tiče saradnje nastavnika, učenika i roditelja. I odmah po saznanju o tragičnom događaju, mi smo iz školske uprave Niš, koja je i nadležna za sve osnovne i srednje škole u Pirotu, dobili jedan dopis, instrukcije kako postupati u ovakvoj situaciji, koje krizne intervencije preduzeti i naravno po tome smo i postupili. Odmah po dan iza tragičnog događaja u kabinetu gradonačelnika sazvan je sastanak direktora svih osnovnih i srednjih škola, gde smo mi prisustvovali sa svojim psiholozima i pedagozima, stručnim saradnicima, i gde je nas je dočekao gradonačelnik sa svojim stručnim timom i gde je održan jedan veoma konstruktivan sastanak u neprijatnim i teškim okolnostima, ali konstruktivan sastanak u tom smislu što je gradonačelnik nesebično ponudio pomoć lokalne samouprave i grada u smislu podrške školama, u smislu šta je to što sada u ovom trenutku u svakoj školi treba da se uradi, šta da uradi odeljenski starešina, šta da uradi uprava škole, šta da uradi stručna služba, šta da uradi roditelj, a što grad može na bilo koji način da pomogne i da podrži, i to nam je mnogo značilo. Želeo da sasluša svakog direktora, svakog psihologa, razmenili smo iskustva, dileme, strahove, kolebanja, jer sve je ovo za nas bila nova situacija, nova pedagoška situacija. I ono što mogu da kažem kad je u pitanju podrška grada i lokalne samouprave, da je rečeno da će grad podržati sve predloge, ideje škola u smislu i na finansijskom planu i na bilo kom drugom planu, u smislu ojačavanja uloge odeljenskih starešina, pojačanog rada stručne službe, pojačane saradnje stručne službe i škole uopšte sa roditeljima učenika, bilo koji problem učenici koji imaju, a žele da ga reše, gde ne može škola da da, što se tiče i financije i druge neke podrške, grad je ponudio nesebičnu podršku. To bi se za početak ogledalo verovatno u posebnim radionicama, obukama takve vrste koje se tiču suzbijanja nasilja, zlostavljanja, vršnjačkog nasilja na društvenim mrežama i uopšte u školama. Obuka, radionica, svakoj školi je ponuđeno da napravi svoje projekte kojima bi konkurisala kod lokalnog plana akcije za decu, i obećano je da će ti projekti svakako biti podržani, i to nama školama i direktorima škola mnogo znači. To je ono što se tiče školske uprave i grada kao velike podrške. E sad, svaka škola za sebe ostvaruje, znači, odnos sa svojim učenicima. Šta ste dogovorili, izvinite, šta ste dogovorili što će biti konkretno? Pomenuli ste razredne starešine, stručne službe, direktora, na ulazu sam video već sa desne strane policajca koji je ovde. Tako je. Šta se sve drugo od jutros, da tako kažem, promenilo, odnosno čemu pristupate novom?
Svaka škola već godinama unazad, znate, to ima svog školskog policajca, ali posle ovog događaja, kao što vidite, pored školskog policajca, u školi dežura još jedan policajac, u svakoj smeni, sreli ste, pored dežurnog profesora sedi jedan policajac. Završit će svoju smenu u prepodnevnoj našoj školskoj smeni, zamenit će ga drugi u popodnevnoj. To je prosto jedna briga grada, države za naše učenike i za sve nas zaposlene. Dalje, što se tiče škola, o tome sam malo čas počela da pričam pa ste me prekinuli, što se tiče naše škole konkretno, verujem da je tako u svim ostalim srednjim školama, jer mi se dogovaramo i zajedno nastupamo kao jedan tim, pojačana saradnja i razgovor sa roditeljima. Mi smo svi uputili, sve škole uputile su poseban poziv i apel roditeljima naših učenika, to je prosleđeno preko odeljenskih starešina, da su svi zaposleni u školi, počev od pomoćnih radnika, administrativnog osoblja, stručne službe, odeljenskih starešina, svih nastavnika do uprave škole, svi smo na raspolaganju učenicima i roditeljima posebno. To je od uvek bilo, u našoj školi to je od uvek bilo, ali sada posebno u ovoj situaciji, jer deca veoma različito, osjetljivo, kao i roditelji, reaguju na sve ovo što se dogodilo. Neki su uplašeni možda, neki možda ih je strah da dođu u školu, možda su se setili nečega što im je ličilo novo što se dogodilo i pa žele o tome da razgovaraju. Možda imaju probleme u kući, možda imaju probleme sa drugovima kojima su se do sada zatvarali, nisu želeli, zatvarali se u sebi, nisu želeli o tome da pričaju. E sada, znači, upućen poziv i roditeljima i učenicima da sve što primete kod svojih roditeljima, da sve što primete kod svoje dece, a naših učenika, dođu slobodni, o tome porazgovaraju sa stručnom službom. Toga je i sada bilo. Naša stručna služba radi 24 sata, još da kažem, da i u našoj školi posebno stručni saradnici su zastupljeni sa po 50%, 50% psiholog i 50% pedagog na 500 učenika i 70 zaposlenih, to je malo. Znači, treba i jedan apel ka ministarstvu da se poveća norma psiholozima i pedagozima i čak da se poveća i broj stručnih saradnika u školama. Zbog toga što nije sve isto kao što je bilo pre 5 godina, pre 10 ili pre 30 godina kada sam ja bila đak ove škole. Sve se promenilo. Mnogo je problema u socijalnim odnosima, mnogo je promjena u socijalnim odnosima u društvu i to zapravo zahteva veće uključivanje stručne službe u život i rad porodice i deteta i, da kažem, osnaživanje odeljenskog starešina. Odeljenski starešina nije samo profesor koji će brinuti o tome da li deca dolaze redovno u školu iz njegovog odeljenja ili ne, nego mora da ima i drugačiju malu ulogu. U tom smislu, porodice treba da se otvore ka školi, da pričaju otvoreno o problemima koji imaju sa decom, između sebe, naravno to ostaje između odeljenskog starešine i roditelja ili između predstavnika stručne službe i roditelja, ali tu smo na istom zadatku, svako je u ovom lancu, da kažem, jedna karika i ako svako stegne i da svoj doprinos, to bi trebao da funkcioniše na korist đaka. Još da kažem vezano za društvene mreže, apel roditeljima da stalno prate svoju decu, da kontrolišu kako koriste društvene mreže, šta pišu, šta čitaju, šta objavljuju, kako komentarišu ono što se objavljuje na društvenim mrežama. Da. E sad, vi ste krenuli, to ste opšte mesto. Najpre roditelji. Utisak je, u stvari, nekakva je procena svih nas da se počinje u porodici. Kakav pristup tome imate, roditeljski sastanci, ja neću da upoređujem moje vreme sa nekim drugim vremenima. Roditelji, očigledno da sada na drugačiji način malo gledaju, da su uvek njihova deca u pravu, da ponekada dođu, pritisak na profesore, na razne starešine, a u stvari najpre treba pogledati u svojoj porodici koliko smo vaspitali dete, a potom se ostalo. Kako je vaš tu stav i kako je vaša saradnja do sada bila sa roditeljima? Ono, ceduljice, evo, ima 3 petice, 4 trojke i tako dalje, ali i razgovori? Tako, i razgovori. Ja sam roditelj i da vam kažem, potičem iz prosvetarske porodice i smatram da je lični primjer najbolja pedagogija. Ono što roditelj u porodici pokaže svome detetu, šta dete nauči od roditelja, toga prati kroz život. Škola je tu i profesori su tu da samo tu osnovu koju roditelj stvori u porodici u kući usmerava i neguje, da kažem, na pravi način da ga usmeri. Škola jeste obrazovna ustanova, ali ne smemo da zaboravimo da je škola i vaspitna ustanova, ali vaspitna u tom smislu da ono
vaspitanje u startu koje je dete steklo u porodici kod svojih roditelja nastavi na pravi način da neguje u školi. Što se tiče roditeljskih sastanaka, roditeljski sastanci se znaju kako se održavaju u školi za posle klasifikacionih perioda, međutim, kada ima specifičnih situacija, ne moraju sva odeljenja i sve odeljenske starešine da drže roditeljske sastanke u isto vreme. Sve zavisi od odeljenja, od slučaja do slučaja. Sada, ova situacija je zapravo izazvala da ćemo mi u toku ove nedelje održati već i nastavničko veće vanredno, posvećeno ovoj temi i vanredne roditeljske sastanke. Stručna služba priprema materijal za odeljenske starešine, na koji način i o čemu će se razgovarati sa roditeljima i da vam kažem, nikada nije dosta i nikad ne možemo da kažemo da nam je idealna saradnja sa roditeljima i da je najbolja. To mora i uvek treba da bude bolje. Ali ste na zajedničkom cilju. Tako je. Da dete, njihovo dete, vaš đak, bude dobar čovek. Tako je. Jedan od osnovnih ciljeva našeg školskog razvojnog plana, verujem da je tako i u ostalim osnovnim i srednjim školama, jeste ojačavanje saradnje škole i roditelja i veće uključivanje roditelja u život i rad škole. Nama je to bitno. Ne samo u smislu da roditelji dolaze tu da pravdu izostanke, ali eto, naša škola je poznata po međunarodnoj saradnji, poznata je sad i po ovom specijalizovanom odeljenju, roditelji dolaze, prate predstave, ispraćuju učenike, dočekuju. Ne samo to, nego da prosto mi među našim roditeljima imamo i lekare, imamo i policajce, imamo pedagoge, profesore, da svi budemo tu na istom zadatku, da toj deci pomognemo da prebrode, evo ovo, mogla bih slobodno da kažem, ludilo koje se dešava ne samo u našoj zemlji, nego u svetu uopšte, da ne ispustimo dizgine, ako ispustimo dizgine sa decom, onda čemu budućnost i čemu da se nadamo. Uvijek govorimo o tome da su mladi ljudi snaga našeg grada i da nisu samo profesori, znači tu je profesor, roditelj, učenik, svi ljudi koji su na bilo koji način povezani sa školom, sistem kompletan, da. Školski odbor brinu o našim učenicima. Mi, bar u našoj školi, na takav način pokušavamo da pomognemo učenicima. Ova tragedija nas je, da kažem, ružno je, ali sada smo na jednom strašnom primjeru naučili da smo na dobrom smeru u smislu to da guramo tu podršku i saradnju sa roditeljima. Strašno je, kažem, to što smo na toliko tragičnom primjeru se opomenuli i naučili, ali i dalje ćemo nastojati da ta saradnja bude bolja, da bude jača, da su roditelji više uključeni, da se razgovara. Neko će reći lični primer, da, lični primer kod kuće, u porodici, nastavnik svojim ličnim primjerom takođe, odeljenski starešina svojim ličnim primjerom, kako se ophodi prema toj deci, o čemu priča na času, kako predaje, šta predaje, povezuje li gradivo koje predaje sa stvarnim životom, to je veoma važno. Mi u gimnaziji je takav tip škole da imamo i filozofiju, i sociologiju, srpski jezik i književnost, i umetnosti. Svaki od tih predmeta može da se poveže sa stvarnim životom i imamo i ove izborne pakete jezik, medija, kultura, građansko vaspitanje. Dobro, učenici... to podrazumeva, izvinite, i promenu malo nastavnog programa, drugačijeg profesora očigledno ovo vreme traži. Drugačijih profesora, ali su im, podmlađuje se i kolektiv, tako da se i ti profesori koji dolaze i na fakultetu uče drugačijoj metodici nastave predmeta koje predaju. Kod nas je zastupljena i projektna nastava i hoću i ovo da kažem da se velika pažnja, učenički parlament, ne znam da li ste propratili, takođe se obratio javnosti, školskoj našoj javnosti, učenički parlament gimnazije obratio se svojim školskim drugovima kroz knjigu obaveštenja i preko društvenih mreža i mislim da je jedna televizija lokalna prenela njihov apel. U smislu... Nismo dobili to, možda bi bilo dobro da sa predsjednikom razgovaramo, kako, šta imaju oni po hijerarhiji. Da, imaju i predsjednika učeničkog parlamenta, imaju i profesora rukovodioca učeničkog parlamenta. Možda ne bi bilo loše da ovih dana čujemo predsjednika. Može, naravno, dogovorit ćemo se i oko toga, ali hoću da vam kažem da je kod naših učenika vrlo prisutna svest o tome da i oni sami treba da porade na tome, u smislu da sami sebe uvažavaju, da uvažavaju različitost svojih drugova, da uvažavaju i one učenike koji drugačije misle o nekim stvarima, da na konstruktivan način pokušaju da ukažu na onim učenicima koji greše. Takođe su se u tom saopštenju obratili svojim profesorima u smislu profesori,
mi se ugledamo na vas kao što se ugledamo i na naše roditelje. Slušajte nas, pratite nas, obraćajte pažnju na naše ponašanje, šta pričamo, kako se ponašamo, gde grešimo, ukažite nam, mi to očekujemo od vas, jer prosto to je jedan, to je škola, to je obrazovno-vaspitna institucija.